I da, hvala vam na gledanju i mi se vidimo u narednom videu, najverovatnije uskoro. Ćao! Danas je tačno godinu dana od ovog, od ove smešne prvoaprilske šale. I ništa, evo ja sam odlučio da snimim neke onako čisto da javim da sam živ za svih 100 ljudi koji će vidjeti ovaj video, verovatno. I čisto malo da vas obavestim šta se radi, kako se radi, gde sam, šta radim u životu sad i tako to. Prva i najvažnija stvar zapravo koju ću vam pokažem je najveća greška u mom životu do sad, sa mojih 17 godina koju sam ja napravio. I želim čisto da vam pokažem kako sam izgledao, kada je ovo bilo, 6. marta. Ovo sam ja 6. marta. I nekako sam ja odjednom odlučio da želim da se ošišam. I uradio sam to i prvo se desilo ovo. Što je izgledalo ono okej. I onda sam opet odlučio da se ošišam. I onda je to izgledalo ovako. I na tome sam sad i dalje. I toliko želim da se ubijem zbog toga. I to je onako jedna od jednih stvari koji se zapravo vrti u mojoj glavi danas. Mislim, za njih. Nedelju, dve, tri, koliko je već prošlo. I da, pored toga, druga najvažnija stvar jeste da sad imam dobar thumbnail i dobar naslov videa. Tako da, to je super. I sećam se da se desila još jedna stvar, a to je ovaj video ovde, koji je bukvalno bio samo čitanje komentara. Ja sam rekao da ću to da nastavim. I hajde to da nastavimo, da. Ne, nećemo. Zato što me boli... Na primjer kao Dijana što kaže da ne veruje da sam se vratio. Ili... da li mene ljudi pamte samo kao 40. Ljudi, imam 17 godina sad. Sad sam odrastao čovjek. Skoro. Lik 7 mjeseci ne snim. Nije mi toliko žao ako me gleda Tekashi69, my king and my world. Svakako da, želeo sam samo da se javim i da vam kažem da se možda sprema nešto uskoro, zato što mi je trenutno jako dosadno i nemam pametnije stvari nego da snimam. Tako da, verovatno ću nešto uraditi. Čisto ono kao da vidim da li će me algoritam makar malo pogurati. S tim da sumnjam. Baš sumnjam da će se to desiti. Da, još jedna jako važna stvar za kraj. Živim sam i preselio sam se u New York. Tako da da, ovde studiram i... da. To sam samo htio da vam kažem, tako da mogu to da vam snimam ako želite. Nemam Instagram, nemam Twitter, nemam TikTok, nemam više ništa. Imam ovo. I drugi kanal, tako da postavite drugi kanal. Ovo vam je u opisu. I to je to i vidimo se uskoro. Možda.